vladajuća elita u Srbiji je trenutno najbolje što Srbija može da ponudi. Što i dalje ne znači da je dobro. To je samo najbolje. Znate? I mi imamo najsposobnije ministre trenutno u Srbiji, što i dalje ne znači su sposobni. Oni su samo najsposobniji. I tu jeste naš veliki problem. Izolacija kroz koju smo prošli 90-ih je nanela ogromne, neću reći nenadoknadive, ali ogromne štete, upravo tom jednom kosmopolitskom duhu koji je u krajnjoj liniji Vojvodina i Beograd ipak imao. To je, pa i ceo svijet. Kad mi neko govori o tome u kakvom je stanju Srbija, ja uvek kažem da me ona podsjeća na lisicu koju se noga uhvatila u kljusa, u gvožđe, jel? I onda ona lisica odgrize nogu da pobegne. A Srbija odgrizla već tri noge, a još uvek je u gvožđu. Znači. Zbog toga što uvek odgrize pogrešnu nogu. A zašto? Zbog toga što će taj način razmišljanja koji je dominantan u jednom velikom u velikoj meri u Beogradu, centralistički, taj zapovednički jeli, način razmišljanja, on pristaje na sve osim da se menja. Neki dan sam bio na promociji knjige jedne, Tito, lov i politika. I tada sam primetio jednu stvar. Stalno se govorilo o Titovom vremenu. Pa sam shvatio da je, dok je bilo Tita, bilo je i vreme, a sada je samo privremenost.